kada je puklo 30. aprila oko 22:40, Petar Jovanović iz Belog Potoka iz Podavale kada na Preobrada u svojoj kući. Eksplozija ga je odbacila nekoliko metara. Nismo čuli kada je toren pao, već tek kada je svanulo videli smo da ga više nema. Avalski toren više nije jedan od simbola Beograda. Dosadašnji napadi, koji bez prekida traju od 24. marta ove godine, odneli su živote više stotina nevinih civila. Ciljevi NATO bombardovanja, uprkos najavama, nisu samo vojni objekti, već i škole. Ivana Maco, pa šta je to? Stani da te pogledam. Ma nič. Neverovatno. Ljubavi, želim sve da čujem. E, slušaj, draga, reći ćeš Matri u večeras, jel da? Pa ne. E, zašto mi se desilo? Šta, ti već hoćeš da idemo tamo? Ma šta, pa Maco! Ti, Matri, roditelj. Ne seri, ne jaj. A je li ono Čaletov stan u kom je on sad? Jeste. A jesam ja bila tamo? Mislim da nisi. Da dobar pogled, mislim. Nema neki ono seliter ispred ili tako nešto. A što si sad ti toliko zabrinuta za pogled, a? Pretpostavljam da možemo jednu da spržimo, da proslavimo. Pa kupila sam ih za Mateja. Mislim, Katrin, da ćemo trebati. Čekaj, ne seri, ti si čekala red. Pa čekala. Čekala si red. Pa čekala. Čekala si red. Šta, pa što, šta da ne? Pa ne, mislim, sve za ljubav. Pa nema, dalje ti prigledam. Ma daj, šta ti je? Ivana! Dobar dan, Svetlana, kako ste? Evo, penju se. Ostavila sam vam hleb na vratima. O, Slobo, kako je? Ste dobro, Slobo? Opet su nas terali da stojimo na mostu. Čuvanje mostova, brate, daj otkaz. Joj, ubit će me ovaj pokvaren lift. Pa nećete valjda sad napolje? Pa treba nam malo svežeg vazduha. Ali sad će ovi od ozgo da počnu. Ma ne brinite ništa za nas. Sigurno će Matiju trebati sve cigarete, a? Alo, mama, idemo, buđenje. Gledaš? Gledam u novu tebe, u stvari u vas. Ko bi rekao, a? We like surprises. Nadam se da nisi jedina. Mateo, ćete s nama? Ne, ne, mi idemo kod Bojana. Jao, to jaja. E, pogledaj, lutio. E, ali mi idemo kod Mateja. E, da, mi idemo kod Mateja. E, ste gledali sinoć Rokanje? A, da, bili su ozbiljno inspirisani. Katastrofa je. A... E, ajde ništa onda, vidimo se sutra u industriji. Ćao. E, možda. Če? Kaže, ja sam u tebe zaljubljen već 10 godina. E, sami si, ja njemu kažem, pa čoveče, šta si čekao? E, Milanče, gde ćeš?
Ovi smarači gore se opet pegle oko politike. Izvini, Lutko, stvarno ne mogu više sedim gore. Ej, Milanče, kad se vidimo? Možda sutra, a? Ajde, bit će sve okej, okay. Ajde. Čemu ti pričaš? Čega mi si ti tačno volio? Čega mi idem tamo da mi jebe pre mater svima? Ti si, brate, odlepio. Gde si, ljubavi? Vidi piljulje. Božur? Treba da pušim božur? Moj? Jebo ti još i to. Biće sve okej. Okay. E, vidi. Super je ovaj božur. Hoćeš jedno? Neće, onako moram da prestanem. E, mogu ja, mogu ja. Mi smo jedini večeras.